Hello! Evo me opet, subota je, pa naravno svi čekate da čujete ko je pobednik giveaway-a. Dakle, pobednik jeste Mina Živanović, na Instagramu je upisana mina_aa_5, tako da možeš da mi se javiš na Instagramu ili dole u komentaru, da se mi dogovorimo oko slanja paketa, da mi kažeš gde živiš i tako dalje. Tema današnjeg videa jeste haul. Moja mama je opet bila u Francuskoj pa mi je kupila. Zapravo, kao što vidite, ja dobijem stvari samo kad ona ode u Francusku kod Sare i onda mi nešto kupi. Ovoga puta mi se sve stvari stvarno jako sviđaju i mislim da mi je ovaj put najbolji izabrala. Nema stvari kao što su karirana suknja, na primjer, ili tako nešto što sam verovatno 5 puta ponovila da mi se uopšte ne sviđa. Pa možemo da počnemo. Prva stvar koja se meni najviše od svega sviđa, za kojom sam baš onako poludela i koju ne mogu sad da nosim i zbog toga mi je žao pošto je hladno, jesu ove Pink Superstar patike, prelepe su. Ranije Superstar su sve bile gumene i onda su izgledale meni kao da su nekako plastične i nije to bilo to. Pa, a ja htela sam mnogo da imam neke ovako u jednoj boji. Mada sada je drugačiji materijal i sad mi se mnogo sviđaju i Sara je isto uzela ovakve. Ali kao što sam rekla, ne mogu još uvijek da ih nosim i zbog toga mi je žao, ali čim počne malo lepše vrijeme, odmah ću da ih obojem i ne zanima me da li će imamo dati ili ne. Sljedeća stvar koja mi se također strašno sviđa jeste ova Guessova kožna jakna. Čim sam je dobila, nosila sam je do onda u školu. I htjela sam samo nju da obučem, ali mama mi nije dala. Morala sam još jednu jaknu preko da nosim. I meni se jako sviđa kako mi ona stoji. I kao što znate, obožavam Guess, tako da mi je odlična. Prelepa je stvarno. Sljedeća stvar, isto iz Guessa koja mi se jako sviđa, jeste ovaj zeleni top. On je prelep, on je za leto, pa ne mogu sad da ga nosim. Sviđa mi se što nije ceo u šljokicama, već su samo ova 4 slova u šljokicama. Meni je mnogo lep, nisam ga još uvijek probala, mada verujem da mi je taman. Onda sljedeća stvar, samo da izvadim, jeste ova Guessova majica. Klasična Guessova majica sa ovim natpisom Guess. Mnogo je lepa, nju mogu sad da nosim jer preko nje mogu da obučem neki džemper ili neku jaknicu. Dakle, jednostavne može na farmerke, pantalone, na bilo šta pošto je tegit. Sljedeća stvar, opet iz Guessa, jesu ove prelepe pantalone. Ranije nisam voljela pantalone sa ovakvim printom, ali sad mi se sve više sviđaju. I super mi stoje. I obožavam Guessove pantalone jer su mi one jako udobne. Dakle, one izgledaju tako. Sljedeća stvar jeste ova Guessova majica. Mnogo mi se sviđa zbog ove crne čipke ovde. I ima ovde ovaj kao Reifershus i ne znam zašto, ali ja sam opsednuta Reifershusima. Sve što ima Reifershus mi se jako sviđa, zato mi se sviđa ova kožna jakna koju sam malo pre pokazala. Dakle, mislim da bi to bilo to od stvari iz Guessa. Idemo dalje. A ne, nije. Ima još ovo iz Guessa. To je crni ovaj džemper, u stvari crno-beli. On je mnogo lep, on je kao džemper majica. Isto mogu sad da ga nosim, hvala Bogu. On mi je prelep, ide na crne pantalone, farmerke, neke dole čizme i tako. Dalje jeste ovaj Moschino Dux. Ja mislim da je ovo Dux. Da, Dux jaknica. On je simpatičan, mislim... On mi se prvo nije toliko stvarno sviđao kada je mama tek donela, ali sad mi se sve više i više sviđa. Tako da evo mogu i njega da probam da vidite kako mi on stoji. Lep je. Jeste, simpatičan i ide na ove patike. Super, i zato mi ga je mama i uzela. Sljedeća stvar jeste pidžama iz Primarka. I samo da vam objasnim, dakle, Primark nema kod nas, to pretpostavljam da znate. On je u rangu C&A-a, H&M-a, tako da je povoljan i cijene su potpuno okej, ima stvarno svašta u njemu da se kupi. Ova preslatka pidžama Hello Kitty, mnogo mi se sviđa oko roze i ja obožavam ovakve pidžame.
Tako da mi se ona isto jako, jako dopala. I ovaj print mi se mnogo sviđa i tako. Samo što je malo široka, to tek sad vidim. Aj, ne volim široke stvari, ali okej, ovaj pidžama preživit ću. Sljedeća stvar, isto iz Primarka, jesu ove kao patike, cipele, ne znam kako ih vi zovete. One izgledaju, dakle, ovako. Meni su one prelepe. Još na leto sam htjela da kupim nešto ovako. Međutim, sve koje su se meni dopadale su bile užasno skupe, stvarno. A nisam htjela da bacam pare na to, pošto ovo možda se nosi samo leti. Tako da, sad mi mama našla isto u Primarku, po jako povoljnim cijenama. Tako da mi je uzela ove. I predivne su. Stvarno, meni su barem divne. I još jedne. One su crne, ovako sa šljokicama, isto predivne. Meni se to mnogo, mnogo sviđa. I one izgledaju tako. I mislim da imam još samo dve stvari. Da. To je ova knjiga koju je mama kupila u Dižonu, dakle od ove Sophie Kinsella. I rekla mi je kao ne moraš da čitaš stalno, pošto ona na francuskom, kao 2-3 stranice nedeljno, tako pa da pitam svoju nastavnicu šta znači reči koje ne razumem. A ja ne umem ni ovaj naslov baš da pročitam, ali dobro, nuid, ne znam šta. Evo, ko zna francuski može da mi napiše dole u komentar prevod. I još jedna stvar, da, nisam pokazivala kreme, mislim da stvarno nema potrebe, u svakom holu vam pokazujem koje mi je kreme za lice kupila. Potpuno su iste kao i svaki put, to su one La Roche-ove, hidrantna krema i one za bubuljice. I sad mi je još kupila još jedan eyeliner, pošto one koje sam vam u prošlom videu pokazala, one L'Oreal-ov, mi je Sara već sutradan uzela i nisam više mogla da ga koristim. Tako da je morala da mi kupi drugi, vjerojatno Sara sljedeći put kad dođe će mi uzeti i ovaj, ali dobro. On je vodootporan, nisam ga još probala, ne znam kakav je, ali kad se otvori izgleda ovako. Deluje mi kao jako precizan, pa verujem da će stvarno biti jako precizan. To bi bilo sve za ovaj video, ukoliko vam se svidi obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal. Pišite mi naravno dole u komentare, na Instagramu, na mail, šta dalje da snimam i ukoliko budete želeli Q&A, isto mi možete postaviti komentare ispod ovog videa, tako da mogu da vam snimim i Q&A. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu, ćao!